To mi treba, to najviše volim. Jak vetar, ovo je jedina stvar koju sam mogu da bacam po ovako jakom vetru. Možda i klen, ko zna, sad ćemo imam. Da, to je klen. Prići ću lagano do njega, da ga prihvatim. U, baš lep klen. Isto spirke do 80, ne znam da li me čujete od vetra.